Danas se nalazimo u centru Podunavskog okruga, predivnom Smederevu. Neće nas oprati ni Dunav ako se izblamiramo pred našim takmičarima, ali pre toga moramo ih naći da se igramo kviza. Pravila kažu, dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji možete osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Ljudi moji, odakle da krenem u potragu za takmičarima nego iz centra, centra Smedereva, ulica glavna. Javljam se ljudima, prolazim, tražim takmičare, baš me briga, sad ćemo da imamo ko želi da učestvuje. Dobar dan, gospođo. Ajde, sad ćemo da vidimo, sad ćemo da vidimo. Dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan. A da vidimo ko bi želo, ko bi hteo. Dobar dan, dobro, sad neće, ništa, neće ljudi. Dobar dan. Dobar dan, dobra damo. Dobar dan. O, jeste vi samo izašli da nam se javite ili možda bi želeli da učestvujete? Pa ja bih da probam. Stvarno? Da. Pa vi ste div, znači da li je moguće? Jeste li bili na radnom mestu? Jeste. Jesu sve sredili da vas puste jeste, da možete? Jeste. Znači vi ste sad otišli. Čuvaju sve. Zbog jeste. Nas da vi odgovarate pitanje. A, pa vi ste divni. Kako se zovete? Mada sam pročitao sam. Evo, piše Žaklina. Kako se zovete, damo? Žaklina. Drago mi je Žaklina, ja sam Uroš. Hvala puno što želite da učestvujete. Evo, Maš, o, Rakica, uzdravlje. Ja ću posle, kad završim snimanje. A, šta ćemo? Ništa, hoćemo onda da sigramo. Ajde. Ajmo kad dole, Žaklina. Da li znate pravila naše prve runde? Ne. Ovako, imamo tri lagana pitanja. Dobro. Gde ne odgovarate vi, nego tražimo pomagače. Dakle, dobro. Tražimo nekoga ko ima nešto na sebi u zelenoj ili plavoj boji. Dobro. Ko ima na sebi nešto, on može da nam pomogne, da vam odgovori na jedno pitanje i onda vi osvojite 3.000 dinara posle tri pitanja i idemo onda u rundu broj 2. Dobro. Ali tu onda vi odgovarate sve sami što se kaže. Ajmo sad da vidimo ko će da nam pomogne. Da li imamo tu, evo, gospodin ima evo, plave farmerke. Dobar dan, dobri ljudi, ja se izvinjam, hoćete da pomognete dami da ode u rundu broj 2? Ne? Dobro, hoćete vi, dobri gospodine? Dobar dan, vidim imate malo plavog na sebi, sve se računa, evo, cipelke, farka. Ne moj samo da se izblomiram, da ne znam. Nećete sigurno, ja mene... Ja sam to rekli. Da, ne, evo, sad će Žaklina da ode u rundu broj 2, ali nama treba vaša ajde, pomoć. Ajde, pomognemo Žakiju. Odlično, da nam kažete da li je mačevanje obavezan predmet u osnovnoj školi? Nije. Pa nije, molim lepo, to možda negde u nekoj drugoj zemlji, kod nas tačno. Nije. Hvala vam, divni ste, pomogli ste nam. Maki. Sve najbolje. A, nego kako, nego kako. O, vidi, imamo ekipicu neku, pa čao. Ćao. Pa kako ste? Plavo. Pa šta radite? Evo plavo. Jeste dobro? Pomognemo. Jeste, je li ima neko od vas 18 godina da nam pomogne? Nema. Jao, ništa onda, možete onda da nam budete društvo samo. Nego nam treba neko sad ko ima nešto na sebi plavo ili zeleno. Evo, gospodin ima plavo, sam pričao na telefon. Evo, drugi gospodin dole ima isto. Pa ćemo da pitam, ostalo su još dva pitanja, idemo u rundu broj 2. Moramo naći pomagače neke. Maska se računa, dobro dan, damo, može pomoć, jedna, samo da vas pitam nešto malo, hvala, jedno pitanjce. Žurbi smo, žurbi. Dobro, dobro, evo žuri kaže, pitam damu, gospodin odgovor. Evo, Rale ima znak plavi. Je li ima gosne Rale? Ima. Je li ovo naš gosne Rale? Jeste, gospodin. Rale, pomagaj. Gosne Rale, mi se izvinjamo. Ajmo, Gosne Rale, pomaži. Gosne Rale, plavi znak, može. Gosne Rale, izvinite što se uznemiravamo. Zanima nas da nam pomognete, da nam navedete tri stvari bez kojih ne treba izaći iz kuće. Da. Koje su to tri stvari? Evo, šta vi mislite, bez čega? Naočari već. Može, naočare. Pare. Pare. Novci. Novci. I dobra volja. I dobra volja. Ja. Evo, ja ću da priznam, to je sve okej. Okay. Može i ključevi od stana i sve to kako dobro, treba. Možemo sa šešir. E, ima i toga. Srce, oči. Hvala vam, pomogli ste nam. Jedno pitanje za pomoć. Evo, gospodin, gospodine, hvala vam puno. Zanima nas samo meso koje ribe nazivamo tunjevine. Pa tuna, tačan odgovor, nije bilo teško, hvala vam, divni ste, divni ste. Pomogli ste Žaklini da ode u rundu broj 2 i sad je sve na njoj, sad ćemo da vidimo da li će uspeti. Žaklina, svaka čast, bila je okej okay prva runda? Da. Sve kako treba? Jel. Hoćemo vi i ja u rundu broj 2. Ajde. Ajmo. I dobrodošli Žaklina u rundu broj 2. Bolje vas našla. Hvala puno, jeste dobro? Da. Treme nema? Malo. Malo. Šta da vam kažem, izvinite što sam vas sa posla sklonio da bi učestvovali ovde, ali evo, gosti čuvaju kafić, što se kaže, bit će sve kako treba. Taman vi dok ne odgovorite na pitanja i sve da bude vrhunski. Može? Može. Ajmo da vidimo. Da li prvo znate pravila ove naše druge runde? Sad ću da ponoviti, nije ni problem. Imate 20 sekundi za svako pitanje. Imate ukupno 6 pitanja. Možete uzeti najveću sumu novca 15.000 dinara. Imate 3 vrste pomoći. Pretraži, preskoči i olakšaj. Ako ne znate nešto, tražite pomoć. Ako znate, date tačan odgovor.
i ne možete iskoristiti dve vrste pomoći za jedno pitanje. Ako istekne vreme, game over, dobijate zagarantovanu sumu, znači 3000 dinara je vaše, šta god bilo, tako da opušteno, a mi idemo na 13 ili na 15. Može? Može. Aj, može, Žaklina. Dakle, ovako, pitanje broj 1 za Žaklinu glasi. Kako se naziva islamski religijski hram? Vreme sad. Znate sigurno, znate sigurno, islamski religijski hram. Možemo i pomoć. Ajde, pomoć. Koju ćemo pomoć, Žaklina? Imamo pretraži, preskoči, olakšaj, mogu ja da vam olakšam, možete da probate da nađete na pretraživaču, kako god je vama milo. Da ne preskačemo ono prvo pitanje, možda da čuvamo to za neko malo teže. Šta vi mislite? Hoćete da vam pomognem ja, da vam kažem dva, vi izaberete jedan. Ajde, ono, asocijacija kao. A to je to, da vam ja pomognem. Da, vidiš da sam blokirala skroz. Sve, okej, tu smo. Može, Klina, igramo se, odgovaramo na pitanja, se dobro zabavimo, samo lagano. Dakle, ovako kaže, kako se naziva islamski religijski hram? Da li je to džamija, pa džamija ili džimrija? Jeste, ja se, ma džamija. Pa džamija, dajte aplauz ovdje za Žaklinu, nemojte da se zbuni, Žaklina. Džamija. Pa gledajte koliko ste se skupili, vi zbunjujete na dragu Žaklinu, nemojte. Meni se sve vreme u glavi Kur'an, pa kurva, pa džamija. No, dobro, jeste Kur'an, sveta knjiga, to je sve okej, okay, ali džamija je ovaj islamski religijski hram, da. Eto. I šta, sve okej, okay, odgovorili smo tačno, iskoristili ste jednu pomoć, ali nebitno, idemo dalje. Može? Može. Idemo, Žaklina, za vas pitanje broj 2. Pitanje broj 2, idemo sad malo na srpski jezik. Malo sad komparativ mi treba od jednog prideva. Znači, mene zanima, kako glasi komparativ prideva zao? Vreme neka krene sad. Komparativ u smislu... Pa ja sad ne smem puno da vam kažem, ali da, u tom smislu. Loš. Dobar, loš zao, ali nije, ovo je drugo nešto. Ovo je kad je neko zao, pa je od nekog... E, ti si zao, ali ti si... Ne, imamo još malo vremena, ćemo neku pomoć. Pomoć. Ajmo pomoć. Daj da pretražimo, dajte, Žaklina, da pretražimo, da vidimo. Da vidimo, Žaklina, šta nam kaže naš Google. Izgleda, Žaklina, da smo mu uboli set pitanja koji vam nešto ne ide. Izgleda da smo vas nešto tu poremetili. Znači, komparativ prideva zao. Ajde vidimo, kako ide, kaže. Zao, pa, šta kaže dalje? Gori, najgori. E, pa da, šta je drugo? Loš, gori, ne, najgori. To. Najgori. Ne. Loš. Ne, sad ste rekli. Zao. Ne, ovo posle zao. Loš, gori. Gori, pa gori, Žaklina, nemojte, gori, Žaklina, pa gori. Pa valjda ide zao, gori, najgori. Jel tako, taj komparativ. Dobro, polako, opušteno. Sad ćemo da imamo kako vam ide sport. Evo ga, upali smo, znači. Ljudi moji, dajte aplauz za Žaklinu, nemojte da zbunjujete damu. Pa nemojte, molim vas. Žaklina, dobro je, što kažu, trenutno je vaš skor 100%, dva pitanja, dve pomoći, ništa. Idemo sad na treće pitanje da vidimo kako će tu biti i odmah da krenem da preskačem. Sada ćemo da vidimo. A ne, ovo znate sigurno. Na sreće prati hrabre. Tako je, Žaklina. Pratite možda odbojku ili ste ranije pratili? Slabo? Sve si me upao s pitanjem. Pa zašto slabo, je li moguće? Pa hoću da ja da promenim pitanje da bude nešto iz karlinga. Gledajte karling, ono kad ono puste pa oni idu i pobrišu. Ne, ni to. Neću. Boćanje možda? Ni to. Ne, NBA neki. Ne, ka? Ništa. Operacija od sporta. Ali znate šta, evo sad. Pošto smo mi odgovorili na dva pitanja, tačno pre ovog trećeg, da malo mi što kažu pročakulamo. Inače, imate možda neki hobi? Ne. Stvari svirate neki instrument? Ranije harmoniku. Stvarno? Ja sam probao harmoniku. Da, ali nešto mi nije išlo, ne znam šta. Teo sam dugmetaru, ali ipak klavijatura mi je bila gotivnija. Klavijaturu. Volite možda da kuvate, imate neki specijalitet? Ne, to je valjda ženski posao. Ništa posebno. Dobro, znači ništa posebno. Ništa nema posebno. Neki specijalitet di Žakline? Ne. Okej, ništa. Ja imam specijalitet di Uroš, ali to potom, pričat ćemo. Možda na pitanje broj 3? Može. Ajmo na pitanje broj 3. Ljudi moji, nadam se da ćete vi znati odgovor, a nadam se da će i Žaklina. Ali, odbojka, pa da vidimo. Kaže, kako se zove stariji brat u odbojkaškoj porodici Grbić? Vreme sad. Ilija? Nije. Petković, nije Ilija. Ne, nije znam. Ilija. Da. Kako, braće Grbić? Pa ne. Braće Grbić. Pa ne znam. Burazeri. Pa ne znam. Pa da preskočimo. Preskoči. Pa da preskočimo, pitanje. Ste čuli za Vanju? I za Nikolu? Jesam. Nikola Majstor i Vanja isto. Mene to ne... Sport mi je stvarno interesuje. Sport, znači nula bodova.
Ne, ništa, Žaklina. Onda preskočit ćemo Vanja. Vanja i Nikola su braća Grbić, čuveni. Vanja je stari burazer, što se kaže. Ništa, imam ja brata Jovana, Uroš. Jovan, ja sam stari Uroš, molim lepo, brat. Ipak na mlađima sve to ostaje, ali mi stari smo gotivniji. Idemo dalje, okej. Tri pitanja, dobre, 100% skor. Tri pitanja, tri pomoći, nema veze. Žaklina, bitno je mi da se dobro zabavljamo. Ajde, bit će, sad ćete vi da ove sve nas ovde sad iznenadite i da date tačne odgovore na tri pitanja i ove da uzmete 13.000. Ajde, da vidimo. Ajde, aplauz. Publikume. Publikume, dajte Žaklini aplauz, podrška. To, to. Pazite ovako, Žaklina, kaže. Koja jednoćelijska gljivica se koristi za dizanje testa? Vreme sad. Kvasac. Kvasac je tačan odgovor, dajte aplauz, pa evo ga, znamo, pa znamo. Ne sam rekao, Žaklina će sada pokida. Pa molim, lepo, bravo, Žaklina. Tačan odgovor je kvasac, bravo. Idemo dalje. Ajde. Restartujemo štopericu, hoćemo u ovom maniru sada nastavimo. Ajmo. Tačan je bio odgovor, imate još dva pitanja do kraja. Ajmo, idemo na 13.000. Kako stojite sa crtačima? Vidjet ćemo. Disneyevi crtači, ovi malo stariji. Vidjet ćemo. Tipa kao Kralj lavova. Dobro. Ste gledali? Jesam. Ovako. Timon iz Disneyevog crtača Kralj lavova je vrsta koje životinje? Timon i Pumba, mene zanima Timon šta je. Divlje prase. E, to je Pumba. To je Pumba. A šta je Timon? Da. Timon, Timon, Timon! Timon, Timon! Nemo pomoći više. Nije veverica, nego je... Oni što onako stoje, to su... Ja bih pogrešio da ste mi pitali. Ja sam mislio, uvek sam mislio ceo život da je to mungos neki, ali nije. Nije mungos, nego je... Timon je merkat. Merkat, tako je, merkat. Merkat se zove. Ja, eto, pogrešio bih da sam odgovarao. Merkat je Timon, divna svinja je Pumba. Ali dobro je, nismo bili loši, nismo bili loši, Žaklina. Uspeli smo, jako smo počeli, što kažu, malo na gurku. Vi ste stigli malo te ne do posljednjeg pitanja. Vi smo počeli pretposlednje, tu ste pali, ali još jedno pitanje je ostalo do kraja. Dobro. Divan ste bili sagovornik, možda je trema malo tu činila svoje. A čim sam ja na prvo otišla, gotovo. Onda nije, nemojte tako, nemojte, ja vas ne puštam zato bez ičega. Vi ste zaradili 3.000 dinara i evo ide u vaše ruke. Molim, lepo što se kaže, vidite, zeleno na plavo. Opa, dajte hvala. Prebrojte. Jeste, hvala. Evo, hvala. Sve kako treba. Jeste. Jel novac tu? Da. Hoćete prebrojite još jednom Bane tu da snimi. Ne, da ne bude posle čist račun duga ljubav. Evo, jeste. Evo, to je sve kako treba. Hvala vam puno, Žaklina. Izvinite što smo s radnog mesta uzeli, ali sad se vraćate da radite, pa se mi vidimo. Sve najbolje, prijatno. E, ljudi moji, šta da vam kažem, gledajte crtače, treba će vam ako ništa drugo za kviz, a ja šta ću? Idem dalje. Po uzoru na Semiramidine viseće vrtove, evo, kao što vidimo, biljke, cveće, moji ortaci, što? Fuj, mili moji, kako cveće lepo, je li tako? A? Hoćemo da idemo da tražimo takmičare. Da si igra neko s nama kviza. Hoćemo zajedno da vidimo ko će. Ajmo da vidimo ko će tu. Ja bih vas pitao, nego ste malci, malci moji dobri. Treba mi neko stari malo. Da vidimo koga ćemo naći ovde u divnome Smederevu. Dobar dan, poštovanje. Hoćete možda vi da učestvujete u kvizu? Hvala. Hoćete vi, gospodine? Dobro, hvala. Tako da, zdravo. Idemo da vidimo koga mogu da pitam. Dobar dan, dame i gospodo, će neko možda da učestvuje u kvizu štoperica? Ste vi, gospodine, da probate, odgovarate na pitanja? Ali samo da vas pitam, jel imate 18 godina? Sigurno sam. Sve, imate ličnu kartu, sve kako treba. Odlično. Poštovanje, ja sam Uroš. Ja sam Vlado. Drago mi je, gospodine Vlado. Hoćemo da idemo da nađemo pomagače. Ajde. Ajde, idemo ka vamo, pa levo. E, došli malo u Smederevo da vidimo, dobro, da propitamo, dobro. Šta znaju. Sve najbolje. Hvala vam puno što želite da učestvujete. Da li znate možda pravila ove naše prve runde? Svaki Boži dan gledam. Jel moguće? Svaki dan gledam. A stalno vas, Boga mi, nešto repriziraju. Nešto su se navodili. Samo, pa stoper. Sve pratim, sve. Baš mi je drago, hvala. Skoro svaki dan. Skoro sve. Znači, sad će ovo će onda da bude vaša umiljena epizoda kad vi učestvujete. Pa... A još ako osvojite 15.000? Onda mi je bilo i ovako. Onda, i ovako. I ovako mi je bilo umiljena, sad pogotovo. A sad tek, sad ćemo da vidimo onda da nađemo pomagače. Tražimo nekog koji je nekada nešto izgubio. Slobodno možete, da. Koji je nekad nešto izgubio. Imamo tri lagana pitanja za prvu rundu. Dobar dan, gospodine. Može dva laka pitanja da pomognete gospodinu da ode u rundu broj 2. Zanima me samo da li ste nekada nešto izgubili.
Jesam. Dobro, pa se ženu. Ženu. Nemojte to, šta jeste? Jeste uspeli da nađete posao? Ne. Ne. A jeste srećeni? Jesam. Pa onda prva liga, pa šta da vam kažem. Zanima me samo još, na kom ste času u školi ako učite o instrumentima i notama? Na kom času? Malo se i peva, uči se o notama, violinski... Pa muzički. Pa muzičko, času muzičke kulture, tako je. Tačno, hvala vam, to je to. Gotovo. Divni ste, gotovo. A, idemo mi dalje, hvala vam puno. Sve najbolje, vidimo se. Kako ste vi dobri gospodine, hoćete vi da nam pomognete? Da nam pomognete, da vas pitam samo da li ste nekad u životu nešto izgubili? Neke veće stvari nisu sigurno. Ove su sitne neke, jel sitnice? No, ne znam, možda sitnice neke. Sitni, dobro, to mi treba. Nego me samo zanima, kaže, od čega je nadev, nadev, to vam što ide unutra, u pita bundevari? Od čega se pravi pita bundevari? Šta ide unutra? Normalno da od duleka. Pa, duleka bundeve, tako je, to je to. Pitu, gibanicu, šta god hoćeš, malo, tamo možeš i slatku, možeš i... Može sve što gažu. Kako god hoćeš, možeš. Tako je, divni ste, hvala vam puno, izvinite na smetnju. Damo vi napred. Hoćemo, sve najbolje, vidimo se. E, uspeli smo da nađemo dva pomagača. Gde ste dame, opet vi, kako ste? A, svuda vas sretnem gde god da odem. Šta ćemo sad? Smederevo je ljubav za vrat. Smederevo, nego kako? Evo, sad ćemo ja vidim ovde ekipicu jednu. Evo, ozbiljna ekipica se skupila da pitamo za pomoć. Dobar dan, će neko da nam pomogne? Dobar dan, će dama da nam pomogne možda? Evo, ja sam bre star za te Evo, dama da pomogne, evo, gospodin dode u rundu broj 2. Zanima me da li je dama nekad u životu nešto izgubila? Ja sam sigurno. Jeste, dobro. Kažete. Da li znate šta nam ide iz očiju kada plačemo? Pa suze. Pa suze, suze, tužne, suze. Nekad su i radosnice. Nekad radosnice, da. A nekad su i tužnice. Jeste, hvala vam puno na pomoći. Molim, prijatno. Sve najbolje, prijatno. Dobri moj gospodine, šta da vam kažem? Bili ste odlični. Uspeli smo, našli smo pomagače, našli smo sugrađane, odgovorili tačno na 3 laka pitanja i sada vi i ja idemo u rundu broj 2. Može? Može. Ajde. Hello, ladies and gentlemen. Gosan Vlada, spreman. Svratili smo do štoperice da malo pročekulamo, odgovaramo na neka pitanja, uzmemo novce i molim lepo. Idemo kući. Idemo kući. Jeste dobro, Gosan Vlado? Super. Sve kako treba? Sve je kako treba, sve je super. Treme nema? Ne. Nema? Ne. To volim da čujem. Ne. Je li imate možda neku oblast koju preferirate ili vam je bliska ili bi želeli sad ja da vas pa, pitam nešto? Pa ja dakle? Od svačeg po nešto. Svašta nešto što kažu znate. Svašta nešto. Odlično. Nisam da Superman u nijednoj oblasti. Nema veze, sad, a možda ste Spider-Man, sad ćemo da vidimo. To sad će da Nema vidimo. Veze, sad idemo dalje. Pitanje Inače, da ja moram samo da kažem, vi ste rekli da pratite štopericu, da volite, da gledate. Da. E, da. To je, moram kažem, Gosan Vlada je rekao, volim štopericu, sad mi je još draže što ću ja da učestvujem. Štoperica je najomiljenija moja emisija. Joj, najbolji hvala. Kviz koji sam ikad gledao. Divni to ste, bez hvala. Nekog udvaranja bez hvala iče. Hvala vam puno, hvala. Najiskrenije kažem. Evo ga, to, hvala vam publikum, hvala za aplauz, hvala, eto, divno, Gosan Vlada, hvala, meni je mnogo drago. Mi se trudimo, mi volimo da radimo, ne samo ja, nego čitava ekipa ljudi što vidite iza kamera. Veoma mi je drago. I iza ove rasvete, tako da, eto, baš hvala vam još jednom. Super ste svi. I u to ime da probijemo led, da krenemo na prvo pitanje. Idemo. Pošto vi gledate kviz, vi znate pravila, vama ću ubrzo, znači 6 pitanja, 20 sekundi, 3 vrste pomoći, pa da vidimo. Može. I znate da ne možete da iskoristite 2 vrste pomoći za jedno pitanje. To znate isto. Ok. 20 sekundi su tu, štoperičaja spremna. Prvo pitanje za Gosan Vladu kaže. U kojoj zemlji se nalazi oblast Anadolija? Vreme sad. Anadolija, gde se nalazi? Verujte mi, nija nisam imao pojma. Prvo pitanje meni je realno teško, brate. Ovo ostala su lakša, majke mi. Anadolija. Ajde, preskočimo. Ajde, da preskočimo. Pa idem. Da, preskočimo, Gosan Vlado. U Turskoj, kažu. Pa, majke mi znao. Evo, Anadolija kaže u Turskoj, molim, lepo, ništa. Preskočili smo, naučili smo, idemo dalje. Restartujemo štops, ostalo mi je još 2 vrste pomoći, a ovo realno sad znate. Kaže, koje su boje leukociti? Vreme sad. Ja mislim crvene. Crvene, jeste sigurni baš ili su možda neke druge? Možda su roze, otkud ja znam. Šalim se, nije. Mislim da su crvene. Da bude crvene. Neko... Znači, šta imamo? Kako imamo? Imamo leukocite i šta imamo još? I ove... Imamo eritrocite, jeste, trombocite, okej. Trombocite. Okay. Hoćemo mi, koji će bude vaš konačni odgovor? Pa crvene. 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 Pa šta? Gosan Vlado! Pa leukociti su bela krvna zrnca. Pa, ne znam. Pa leukociti, imali smo i pomoći. Pa jel moguće sad da smo mi pali na drugom pitanju? Pa ne.
Jao, ja ne znam sad kako sam mogao tu da vam pomognem, da još nešto možda pa, tu ne probam, znam. Da izmuvam, da izvrdam, da bi to. Mi uspeli tu nešto baš... da isplivamo, ali leukociti su bela krvna zrnca. Nešto iz medicine, što jest, ja znam, tako da jest, tu nisam... Jeste, iz medicine, jeste, šta da vam kažem? Šta da vam kažem, ali nema veze, nije ni bitno. Ništa. Bitno je da se vama sviđa štoperica. Važno je učestvovati. I to je istina. Ništa. Baš mi je drago što sam učestvovao. I to je istina. Ali ja neću da vas pustim, vi tek tako dodete. Vi ste štopericin verni fan, nema veze što nismo uspjeli da odgovorimo na pitanja. Moramo malo sad da pročakulamo. Pa da da malo prostora, pa kako i drugim takmičarima. Zamislite, vi sad odete kući, vi gledate štopericu i čekate vašu epizodu. Da. I vi budete 3 minuta. I moja epizoda se završi kratko. I svi razočarani. To neće dozvoliti. Nećemo to da dozvolimo, gosam Vlado, nećemo. Preskočili smo ovo za Tursku, za Anadoliju, pali smo na leukocitima, mogli smo da iskoristimo, pa bar pretraživač. Ili ja da vam pomognem, da vam namignem, da kažem da su bela... Možda sam ja požurio, malo sam to bilo je malo. Brzo pleto odgovorio, ali... Ali nema veze. Da nije možda trema zbog ovaj kamera? Pa nije trema uopšte, ne. Nego izgleda tako ne sam nešto se na tremu. Da, ne, znači nema vađenja sad. Nema na tremu, tako je kako vađenja. Je bilo, molim lepo. Bilo kako je a bilo. A kažite meni, gosam Vlado, šta vi radite, čime se bavite, da li imate neki hobi, volite da čitate, da kuvate, ja da volim, pecate? Ja volim sport, pratim fudbal, i šta ti ja znam, nekad sam igrao fudbal kad sam bio mlađi, sad sam trenutno penzioner. Dobro izgledate za penzionera. Ne radim ništa, po dvorištu malo uređam dvorište, sređujem cveće, baš oko cveća. Radim, volim cveće. Sređujem jedno drugo. Koje imate neki omiljeni cvet? Pa volim ružu. Ruža. Ruža. Kažu klasika. Volim ružu, ruža. Klasika, to je naše omiljeno cvet, yes. Šta ja dobro, znam. Super, super. Hvala vam puno, gosam Vlado. Vi ste zaradili 3000 dinara. Hvala ne puštam vama. Se ja bez ničega, dajte vamo aplauz, mili moj. Vama. Evo ga, 3000 dinara ide za vas. Molim vas, prebrojte, da vidimo kako samo... Kako sam znao, puna kapa. Čut, puna kapa, što kažu neka, dobro je. Mi smo se dobro zabavili, kako malo smo popričali. Odlično. Dobre, dobre, neka, neka. Ova pitanja vaša, ja bi vam pročitao, ali će da idu za nekog drugog takmičara. Pa onda sad da ne bi, sad. Da, sad ćemo da imamo kako će se oni tamo naći. Pokazao sam sve što sam znao. Ništa, gosam Vlado. Super ste bili, sve najbolje i vama, pa se vidimo, prijatno. Ljudi moji, šta da vam kažem? Nije zahvalno kad se padne na drugom pitanju, ali dobro, malo trema, dekoncentracija, ništa, idemo mi dalje, nadam se da će biti sljedeći takmičar bolji. Ajmo. I to bi bio kraj našeg današnjeg druženja. Takmičari su bili sjajni, bili su i dobri domaćini, jedva čekamo opet da im dođemo u goste. Štoperici ja se pakujemo, idemo u neki novi grad, vi nam budite dobri, budite zdravi i vidimo se.